Poštovani gledalci, vi gledate Nauku i misterije Balkan produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković, naš današnji gost je gospodin Boris Balać. Interesantan čovek koji je prošao dosta toga u životu, od beogradskog asfalta preko nekih umnih puteva koji su ga doveli na onaj pravi put gde se sada nalazi i gde će nam ispričati svoje bogato životno iskustvo, kao i ono što nam se desilo u toku prošle godine, što nam se nikad nije desilo kao narodu u istoriji, one tragedije koje su bile u školi i sutradan u Šumadiji. Prokomentarisat ćemo i to iz vizure jednog čoveka koji je prošao mnogo toga u životu. On je neko ko bez zadrške na jeziku priča o svemu ovome i molim vas, eto, da ispratimo ono što on ima da kaže, pošto je prvi put u medijima. Borise, hvala vam mnogo što ste došli kod nas. Evo, mi se vidimo prvi put i zaista mi je zadovoljstvo zbog toga, pa stoga dobrodošli. Hvala vam na pozivu, drago mi što sam vas upoznao i ovaj vaš studio. Pratim vaš kanal, bilo koji, od prvi dana. Naročito kad je ovde iza mene sa gospodinom Tešanovićem, iza mene bi ovde sastajao onaj čaršaf plavi. Sećam se tih dana. Jeste, to su bila neka prošla vremena, ali draga vremena, jer smo zaista tada štapom i kanapom radili. Danas nije bolja situacija, ali makar možemo da se pohvalimo da imamo lepši zid nego tada. Naravno, naravno. Borise, ajde ovako. Mogu da se predstavim ste, da, ja sam teo samo da kažem ovako našim gledalcima. Izvolite. Vi ste čovek koji je video mnogo toga u životu. I suviše. Da, i ja smatram da stoga bi valjalo da snimimo jednu emisiju posebnu o vašem životu, više nego bogatom raznim dešavanjima i raznim ljudima koji su prošli kroz njega. Tu ćemo govoriti neizbežno o kriminalu koji je harao tada i o tim ljudima koji su bili oko vas, a koji su u tom kriminalu čak i gubili glavu. To je posebna tema za naš kanal Moj put, a ja bih se danas fokusirao na neku priču, dakle, o ovim nekim društvenim fenomenima koji se kod nas dešavaju, da kažemo samo gledaocima da vaš, ajde da kažemo, da vaše trenutno zdravstveno stanje ne dozvoljava baš da što kažu, da sve bude savršeno što se tiče slike, ali ja sam siguran da će vas gledaoci više nego dobro razumeti i da napomenemo, znači, da ste vi ste imali veliki zdravstveni problem. Moždani udar težak. Da, i vi ste ga pregurali u smislu da vam se vratio govor. Sve. Da. Jedino imate problem sa vidom, je li tako? Da, najgori, najveći problem. Da. Mogu da vam se predstavim? Ajde da čujemo. Ovako. Ja se zovem Boris Balać. Rođen sam 1957. godine, 9. januara, a umro sam 27. novembra u 8 sati uveče. Tako da ovaj sad intervju može da liči, ako znate onaj film Intervju sa vampirom, s tim što ja nisam vampir, nego sam zombi. A u stvari imam prokletstvo zbog koga vampiri pate, prokletstvo večnog života. E tako, to je ovako za početak moje biografije. A izvinite, kako ste umrli? I kad je, koje godine ste umrli? 2019. novembra meseca. Jer iz nebuha, iz čista mira sam doživeo taj moždani udar. Ja imam, ceo život imam mali pritisak, 100 sa 60, 90 sa 50, ceo život. Znači nije bilo što se tiče pritiska, ono klasika, nego ja sam imao hemoralgični moždani udar, a ne ishemijski. To je krvarenje u mozgu. U stvari, najviše kažu mi zbog dva leka, koja nisam smeo da pijem u isto vreme. Jer ja pijem jedan lek, jer sam pre 20 godina operisao srce, imam veštačke zaliske, takozvana valvula, i morao sam da pijem ceo život i danas, koji se zove Sintrom 4, to je za razređivanje krvi. Jer ta valvula, materijal od koga je ona napravljena, ima svojstvo da skuplja krvne uloške.
pa onda krv da bude razređena, da samo onako šiba kroz nju brzo ide. I onda sam ja bio sretan, uvijek sam pričao sam da ja nikad neću doživjeti šlog. Neću imati ugrušak zbog te krvi koja je retka, koja samo prolazi kroz mozak. Međutim, te večeri, i to mi se desilo na poslu, te večeri tog novembra sam dobio taj težak moždani udar, tako da mi se kažu lekari, nisu smjeli da me operišu, da mi se mozak od udara pomerio ne znam koliko u glavi i da mi je sad vid oštetilo krv, jer je mozak bio dugo pun krvi i ono gvožđe u krvi je u stvari najelo, izjelo te nerve za vid. I tako da meni je svaki danom sve gore i gore, zato kažem da sam umro. Mislim, to je šala ovako, ali dobro. Zašto sam umro? Eto, zamislite, Aleksandrije. To sam vam malo pre rekao. Izračunajte koliko ima u godini jednoj sekundi pa puta 4. Treba to izdržati svakim danom, svake sekunde, isto stanje, čak i gore. Ja vidim, kako ja vidim? Vidim da kad idem da ne udarim u nešto, u nekoga, banderu i tako to. Ja vidim, recimo, na onom stolu da su tu dve šolje, vidim čak i hemijsku, ali ja vidim, znate kako, jeste nekad gledali, recimo, u bazenu ili u moru bez maske? Da, da. Vidim tako razvodnjeno. Pa mi se onda, pošto sam imao dve katarakte, operisao sam, i još gore mi od tada, meni se levo i desno oko kao da mi se ukrsti slika. Pa mi se nekad dešava utisak kao da ne prepoznajem što, ono što vidim. A interesantno, sedim u parkiću, na klupi, sunce leti. Gledam dole, vidim onog najsitnijeg mravića kako ide. Ili neku mrvicu na stolu. Ali kako ja vidim? Meni svetlost kao da dolazi od ozdo ili ne ide od ozgo. Ili ja kad recimo noću pogledam u zvezdu, kad pogledam iznad nje ili ispod nje, ja nju vidim. Ali kad pogledam direktno nju, ja ne vidim je, a to iznad i ispod ne mogu da povežem to njeno sjaj, svetlo. Inače, evo ja vas sad vidim, onako, prvo znam kako izgledate, vidim vas da imate vi bradicu i mislim ovo ono, vidim čak i taj gajtan i slušalice ako imate, to možda se sad varam. Eto, ja vidim tako i to nije život. Jer oči, pazite, nijedna bolest, naročito teške bolesti, nisu prijatne. Ali verujte mi, da ovo nema konkurenciju. Bar meni. I sad, unazad ove 4 godine, ja nisam nikada u mom životu malo ne zaplakao. Ni kao dete kad dobijem injekcije ili kad dobijem šamar od oca, pa to njega nervira što ja ni suzu niti beknem, to njega nerviralo. On me bije, a ja čutim. Nikada, samo sam zaplakao jedan puta, to je bilo relativno skoro pre moje bolesti, moja supruga, ona je jadna, se razbolila, pronađen je tumor na bešici, na zidu gornjem bešike. I onda, kad se je vodili iz hodnika, kad je ulazilo u lift sa jednim tehničarem, da je vodi u operacionu salu, ja sam tada zaplakao. Evo šta bi. E, to je jedini put kad se da zaplakao. Pa me čak malo bilo sramota od onih oko mene, ali, Bože moj, a sada zaplačem samo tako. Recimo gledam, samo slušam, jer sve što gledam, to sam gledao milion puta u životu i znam likove i radi što se dešava, ali čujem. Naročito kada neka scena emotivna, gde čujem da su dvoje sretni što su se sreli ili što im se desilo nešto lepo, ja se razplačem. I to mi je rekla jedna lekarka, neurolog, tamo gde sam bio, rekla mi je za to, Borise, kad god vam se plače, samo slobodno plačite. Biće vam lakše, možda. I onda sam, ako smijem da vam ispričam jednu anegdotu, jednu lepu, jednu ružnu anegdotu iz moje bolnice, dve bolnice. Ja sam bio, mene su dovezli prvo sam bio na reanimaciji u urgentnom centru, onda su me odvezli odmah u Svetog Save, dole, klinika. A tu u kliniku, kad god sam milion puta prolazio kolima, ja sam uvek okretao glavu. Jer tamo ko uđe u 90%
slučajeva ne izaći. Da, nažalost, znam to. I šta se desilo? Onda sam ja bio, bio sam na skenerima tamo, ali su utvrdili konzilijum da ne smiju da me operišu. Opasno je, jer bi se zbog tog pomerenja mozga i to sve. I onda sam 25 dana bio u komi, to jest u onoj izazvanoj komi. I šta mi se desilo? Jedne, da li noći ili danju, mislim, meni je uvek bila noć. Ja kad sam se probudio, prvi dan ili noć, čujem ja neke razgovore između neke sestre i nekog tehničara, brata. Neki dosta nepristojan razgovor koji nije primjeren mestu i vremenu. Ja njima to prigovorim, kažem nešto i pređem se tom tehničaru. Ja nešto, on je meni nešto rekao, ja sam mu rekao, slušaj momak, nemoj da ti dođe Branković, mislio sam na Zokija. Da, na lepog Brankovića. Da, na Zorana Brankovića, da. Mislim, na to ono kao nešto. I jedne noći ili dan, ne znam, ja sam bio u nekoj polukom. Jedan put ja osjetim udarac u nos. Ovako, s ovim delom šake u nos. I nešto mi on šapuće povodom Zorana kao nemoj, kao da ne kažem šta, Brankovića, i da mi dovede neke crnce tamo sa stanice, znate zbog čega crnci. To, znači to sam doživao. E onda kad sam otišao u jednu ustanovu, neću reći u koju ustanovu, u rehabilitacionu, jednu od ovih naših 3-4, tamo sam imao neke dešavanja, simpatična možda, sa ovim sestrama. Sve mlade, lepe sestrice. I ne znam zašto, valjda ono je to tako se tamo šegače sa onim pacijentima, a tamo su uglavnom sve stari ljudi, starkilje, koji ih štipkaju za zadnjicu, znate ono. Mislim, matore keše. I, kaže, neka manija njih uvati mene, meni, kažu, hoće da ti pokažem grudi. Pio, rekao, kao neću, mislim, ono, glupost. I, jednog jutra, ja ležim, ispred mene nekim, vidim jednu lepu žensku figuru, mlada, zgodna. Ja pitam ovu, pored mene, je li to doktorka? Ona kaže, nije, to je naša nova koleginica. Aha. E, hoće da ti pokaže grudi. A ja gledam, kažem, ili ima tri? Mislim, tri dojke. Ona kaže, nema. Onda neću. Što ima, gledam, vidio sam hiljadu, milion puta to. Da je tri ili više, pa da vidim. I tako, mislim, neke anegdote. Pa sam onda, nažalost, jednoj, kad su me doveli tamo, valjda sam bio u nekom stanju, ne znam kakvom, nekoj mladoj, lepe sestrici, nešto ona rekla, a ja je kažem, ajde beš tamo, vidi, bre, na što ližeš, ja te ne bi ovako mator. Dobro, ja sam se njoj posle izvinio i postali smo dobri prijatelji, ali mislim, nisam kriv. I ja sam medicinski fenomen. Ja sam posle nepunih mjesec dana, ja sam bio pola oduzet, leva strana, totalno. Ja sam posle mjesec dana ovakav. Ja trčim, ja nosim ogrev iz podruma na tri sprata, teško, mislim, kao beba se osjećam. Pritisak mi je, rekao sam koliki je, srce mi je, pored te operacije, meni je srce zdravo, nego su mi otišli ti zalisci, a ima ih tri aortni zalisci, međutim, meni se na ultrazvuku pronađeno da imam samo jedan, i to ne jedan, nego samo jedan deo tog ostatka. I onda sam, hitno su me operisali, ugradili mi tu valvu, nisu htjeli svinjske, jer kažu da sam mlad, svinjske se ponavljaju posle 10 godina otprilike, a ovi su za ceo život. I pokazalo se tako, meni taj aparatić, to nije, ne radi on na bateriji, struju, nešto, to je više na bazi inercije, gravitacije. On radi i evo 20 godina radi ko sat. I ja ga puno puta i čujem dva otkucaja, otkucaj te valvule i otkucaj srca. To mi je prvo vreme smetalo, ali sada više ne, naviko sam. I tako ja živim 20 godina intenzivnim životom, ja volim život. Ja nisam lud kad kažem da želim da umrem. Ja život obožavam. I živeo sam ga intenzivno. Naročito kad je u pitanju automobil. Mene supruga pošalje da kupim hleb. Prodavnica mi je neki 56 metara od kola, od kuće. Ja sedem u auto, idem. Posao mi je bio divan, posao sam imao, i to morate da kažem u vezi posla.
A meni je posao bilo daleko 2 minuta, eventualno 3, ako me neki semafor ne zaustavi kolima, tamo i nazad. Inače, peške 20 minuta u ova pravca. Mislim, tamo je nazad 20 minuta. Ali ja sam uvijek išao kolima. Ovaj grad Beograd, moj grad, je velik grad. Ali meni je on bio mali. I ja gdje god da krenem, nikad nisam žurio, ja stignem za 15-20 minuta. Totalno nebitno. I sad ja to sve... Evo, skoro sam se, kad budemo pričali možda sljedeći put ili sad malo o religiji, ja imam neke svoje ideje i teorije, inače sam ortodoksni ateista. Mislim, logički. Dobro. I onda sam otišao, pošto me nešto interesovalo, a ko je najmerodavniji, to je neki pop, neki sveštenik, da mi kaže nešto o tome. I ja sam otišao, čak pošto mi je jedan naš pravoslavni sveštenik kod mene u mojoj crkvi gore, me onako malo te ne mi izbacio iz crkve, i ja odem, zapucam taksijem do crkve katoličke u Makedonskoj ulici, da sam inače nekad živao. I tamo sam bio prvi i posljednji put pre 65 godina, ili ne, malo, pre 60 i, ajde da kažem, 62 godine. Prvi i posljednji put. I odem tamo, oni ne rade. Tek od 6 sati počinje misa. I sad šta ću ja, gledam kuda ću, a došao sam tamo taksijem. Međutim, nisam imao više para za nas. I rekao, idem tu na autobus kod Doma omladine, pa ću polako autobusom do kuće, toliko mogu. Međutim, ja odlučim da ja krenem tamo pored bioskopa Balkana, preko onog parka, Doma 1A, dole u Francusku, ima neki crkveni dom za ove socijalce, dobiju tamo hranu i ovo ono. Ja idem sad, Aleksandre, možeš misliti? Ne, možete misliti, izvinjavam se. Idem pored bioskopa Balkan, gdje sam kao dete od 5 godina išao za džabe, su mene tetke se puštale gledam filmove. Idem i osjetim se kao posljednji dronjak. Gledam ispred sebe. A znate zašto tako? Ja idem mojim gradom, gdje sam odrastao, idem slep. Ono čega... A kad god sam pričao nekada sa prijateljima, da je najgore biti slep. Uvijek sam to pričao. Najgore. Nema konkurenciju. I mene to zadesi. Ja sam onda otišao u taj dom crkveni i tamo su bila neka dva momka. Jedan je završio, to jest obojica su završili bogosloviju, tim što je jedan još plus toga i pravnik. I ja kažem, tražim nekog sveštenika da vam tako nešto sa njim popričam i to. On kaže, pa nije tu, ali možete sa mnom da popričate. I ja počnem tako tu priču, toga mi trajala je priča neki sat vremena i to. I onda se priključi ove drugi. Mislim, ja sve negiram što se tiče religije. Sve negiram. I ovaj drugi, jedan bio bezobrazan, on meni kaže, jesam se ja pričestio i da li postim i da sam se pokajao. A pritom mi kaže da je on nešto u zadnje vreme bolešljiv. A ja ga pitam, jeste, rekao sam mu ti, onda sam počeo na ti, jer je bezobrazan. Rekao, jeste ti pričestio sve to? Kao jesam. I šta sad? I onda moja matina izmaršira iz kancelarije, ja kažem, e sad, samo treba još da me bije to ovde. Doviđenja, hvala lepo, i odem dole u crkvu Aleksandra Nevskog. I tamo naiđem na jednog sveštenika, uđem u njegovu kancelariju, onako, znaš, ono namještaj, sve onako duborezu, ikone, ovo ono, i on sedi za stolom, lep čovek, mislim neki 50. godina, 55, na bradicu, lepo, fino, i sad ja njemu kažem, zašto sam došao? I on kaže, izvolite, ja počnem s njim da pričam, ali počnem da pričam na grčkom. Prvo se on tu šokirao, jer uglavnom dolaze neki levaci kod njega. I nastavim na srpskom, naravno, a kad sam ušao, rekao sam mu, pomaže Bog. On mi odgovori, a sad preskočim malo, a kad sam odlazio, ja mu pružim ruku i kažem, sada se pozdravimo ovozemaljski. I on se nasmeši, onako. Ja sam njemu 3 sata je mene čovjek slušao i odgovarao na neka pitanja, imao je strpljenja, pa još kad sam rekao ovo za oca, za ovo, ako je to snimljeno, možeš drugi put to reći, za ovaj rečnik i to, on se tu oduševio i uzeo mi je onda na kraju telefon. Morao je da ide, jer je došao neki
kolega da ga svešćeni idu. Ne, to je bilo ono vreme, one slava Svetog Nikole. I on meni uzme telefon. Nije uzeo onako protokolarno, kao, e, koji je telefon, pa zapiše. Ne, on meni 4-5 puta pitao ili tačan broj da zapiše. Da li će mi je zvati i kada, ne znam. I šta se desi? Posle 3 sata i više, ja izađem. Izađem, kad napolju već puno mraka, onako. A tu je blizu Balenova pijaca. I ništa, idem, rekao, iću na tramvaj, pa neko do Banije, pa tamo dalje. I setim se da me na pijaci imam jednu dobru prijateljicu, ona radi na toj pijaci, prodaje tamo nešto. I ja odem kod nje i zamolim je, ako ima da mi da 1000 dužni taksi, naravno dala mi žena bez reči, čak je malo i zaplakala. Eto, tako što se tiče tih sveštenika, imam nameru ponovo da odem u neku katoličku crkvu, ima je kod mene u kraju na Karborni jedna, katolička, i čak ću da idem i u džamiju, ko hoće, recimo, nekog sveštenika nižeg ranga, da i s njim popričam, iako je islam, musliman, isti džavo, Bog je isti, navodno, a inače, najstariji, najvažniji Bog, u stvari, iz hinduističke religije je Bog Brahma. Svi ostali bogovi, tako bar kaže nauka ili već šta, istorija, svi ostali bogovi su samo jedna od njegovih manifestacija, Boga Brahme. Oni, posle oni i Višna, Šiva i to, oni su bitni. A budistička religija Japana, Japanci imaju mnogo monstruma neki. Uglavnom su monstrumi zmijolikog oblika sa nekim ljudskim glavama, konjskim ili već čijim. Najviše imaju toga, Japanci. I nisam to proučavao. Inače sam Bibliju za ovih nekih 10-15 dana pročitao, u stvari odslušao, više od 10 puta. I Stari i Novi Zavet. Čak i Kuran. A šta vam je najtu, ajde da kažemo, najviše, najveći utisak ostavilo? Biblija. Da. Ja sam Bibliju shvatio kao jedan zbornik dokumenata. Hronološki opisali neki imaginarni događaj. Ima malo. Neke istine, naročito ono, neke činjenice, inače sve bez veze, po meni. Recimo, kako ja zamišljam Bibliju? Inače, znate, Biblija je debela knjiga. Kad bi uzeli morski sunđer i presovali ga, iz sunđera bi izašla samo voda. A kad bi na isti način tako presovali Bibliju, iz nje bi curila samo krv. A Kuran, s druge strane, koji je mnogo tolerantniji, logičniji, realniji, kad bi njega tako isto presovao, iz njega bi teklo samo rujno vino. Ništa više. Jer zašto rujno vino? Ovi džihadisti ili već koji, muslimani, ono kad da život, kad se raznese bombu, to je u ime Allaha. A zašto u ime Allaha i zašto u nebo? Jer oni znaju po njihovom učenju da ih gore na nebu ne čeka neka livada sa leptirićima i nekim starcima sa bradurinama, nego ih gore čekaju hurije i rujno vino. Znate šta su hurije? Da. To je nešto kao prostitutke u tom stilu, devojke, žene, lepe, i rujno vino. I to je život. Ja više volim da odem u takav raj nego u ovaj. Znaš, a inače, kad sam rekao krv, naprimjer, daj Bože, ja jesam ateista, ali kažem daj Bože, da se ljudi nikada ne razmile po svemiru. Zašto? Ono crnilo što vidimo noću, bilo bi tamno, ali bi bilo tamno od tamne crvene krvi. To. Zbog tih ljudi. Mislim čovečanstvo. Kako je. Smijem da spomenem jedno ime jednog vašeg gosta kog ste imali. Naravno. Onaj profesor, onaj Terzin. Tomislav Terzin. Da, on je... Ja nisam nikada čuo za njega dok nisam gledao. Recimo, čovek je biolog. Ako ko drugi, on zna kako nastaje život, kako se ponaša tkivo posle umiranja.
on i čovjek počne lepo da priča. Veoma lepo. Milina ga je slušati o biologiji, o ćeliji, o ovome, o paramecijum, i mislim kako se deoba ćelija i ovo ono. Sve lepo. Da na kraju da izvinete na izrazu, počne da lupeta. Kad je u pitanju religija. Počne da lupeta o postanku svemira i postanku života. I kada? Prvo kaže, pomene dinosauruse, pre nekih, da li su nestali pre 60 miliona godina ili su živjeli toliko miliona godina, i to su neka živa bića, neka priroda je to živa. I onda kaže, život na Zemlji je nastao pre 6000 godina. I onda počne priča o svemiru. Inače, moja velika tema, to je moja, da kažem, ljubav, svemir, ta oblast. I znam puno o tome. I onda kaže za ovaj, počne lepo da priča o velikom prasku i ovo ono, i onda zastrani. Kako je stvoritelj to sve napravio. Pa onda, recimo, kažu mnogi za Einsteina. Šta je rekao Einstein kad su ga pitali je li postoji stvoritelj, arhitekta? Einstein je rekao, pitajte svetog Augustina. To je bio neki biskup, nadbiskup katoličke crkve ili već koje dominikanske, ne znam u kom veku tamo, mislim da u 5. veku nije dominikan, jer oni su na, njihov red je 1264. nastao. I kaže, pitajte njega. Inače se taj biskup između ostalog bavio, pored sveštenstva svog, i malo astronomijom. I dobro, znači, asocira na to da postoji stvoritelj. Da bi ga pitali, pa to niko ne zna i niko neće da kaže to. Tamo negde pre smrt su ga pitali isto tako, da li postoji Bog? Šta je on rekao? Kaže, ako je Bog imao vremena da se bavi problematikom digestivnog trakta jedne gliste ili crva, ili nervnim sistemom jednog mrava ili velikog crva iz onoga u Atlantskom okeanu, onaj belo smeđi crv, kaže, onda je Bog bio zaludan. I prema tome, Bog ne postoji. To je rekao Einstein. A mnogo sam se razočarao, znate onaj, onu izreku latinsku, e pur simul ove. Jeste čuli za to? Prevedite to samo gledaocima. Ne mogu da kažem tačno, ili to znači ipak se kreće ili ipak se okreće. Ipak se okreće. Pa ne, mislim, verzije su različite, ali nebitno. To je nebitno, taj deo. Šta se navodno desilo? Kad je on bio izložen teroru ondašnje inkvizicije i da bi spasio život svoj, on je povrgo to svoje mišljenje. I sad, da bi na kraju došla najveća prevara pape ili Vatikana ili već koga, on je rekao, isto tako na samrti, rekao je, ipak se okreće. Ipak, jer mu ne mogu tada ništa. Ali sad sve je to lepo, Galileo, 1600 i koje godine. Da bi slušao skoro neku emisiju, neku tribinu na hrvatskoj televiziji, naučnu tribinu o fizici i tako svemu, i javi se neki čovjek, po govoru sam primetio da je kao dalmatinac, lepo čovjek, tečno govori, pametno, i kaže povodom te izreke, pur simul ove, to je najobičniji mit, to nikad nije Galileo rekao. Nego su ga tamo 1760. godine neki to rekli da bi od Galilea kao napravili junaka. Da bi se tek u 1800. isto neke godine izašla neka knjiga o tome. Tako da to uopšte nije istina rečeno, i to sam razočaran, jer celo života me uče. Sam slušao o tome. Čak i moj otac je o tome pričao. Tako da je to za mene jedno malo razočarenje. A mislim da sam vas jedan puta jedne prilike pitao da li znate ko je veličanstveni Korrado Korlević. On je astronom, svetski poznat, čak nekoliko asteroida nosi njegovo ime koje je on pronašao. On radi u Puli, na zvezdarnici observatoriji Višnjan na brdu Tičan.
E da, on je jedan put okolo tog brda rekao, pitao ga je ovako voditelj kao vi, je se kaže Tičan ili Tičan? On kaže, uvek se govorilo Tičan. Mada on kad kaže to č, bude to č između č i č, ali dobro, nema veze. Uglavnom, to je taj veličanstveni, ja ga zovem, Korado. Taj čovek sve zna. On zna bolje biologiju nego tog Terzina. Društvene nauke, fizika, hemija, biologija, život, međuljudski odnosi. Mislim, ne, čovjek fenomenalan, inače je astronom, uglavnom. A postoji još jedna emisija, možda ste čuli za tu emisiju. To je doduše radio emisija na Hrvatskom radiju, drugi kanal, drugi program. Ona postoji već nekih preko 25 godina. Tu emisiju je uredila tada jedna pohtade pokojna Tanja Devčić. I tu emisiju Andromeda. I ona je već 25 godina svaku utorka od 20 do 22 časa sa mogućnošću učestvovanja slušalca koji postavljaju pitanja, dobiju odgovore, može i mailom. Inače, tu emisiju vodi sad i urednica neka gospođa Dubrovka Družina Tricijaš, a stručni saradnik, i da, i tonski snimatelj je neki Šimunaci, ne znam ime, i muzički urednik Darko Hodnik. A inače, stručni saradnik emisije, redovni, je isto čuveni naš astronom, ne naš, nego njihov, Ante Radonjić. Možda ste čuli za njega, ima njegovih emisija puno. A ovaj Korado, on uglavnom gostuje emisiji, TV emisiji, možda im iz radio, zove se Explora. Obračun sa zagonetkama, tako je naslov. I onaj voditelj zove sve nas gledalce, slušalce, eksplorijanci. I onda tako isto kao vi, ja sada ovaj postavlja pitanje, ovaj odgovara. Sad što je on pametan čovjek, izuzetno, manje više, nego način kako on priča, koji njegova boja glasa i njegova mirnoća u glasu. Prosto vam je milina slušati ga što god da priča. Malo je jeste ovako puniji čovjek, on je čak bio u jednoj ekspediciji, znate za onu eksploziju u Tungusku 1908. U oblasti Katanga, da. Pod kamino, tako se, negde dole na ušću blizu reke Jenisej, tamo su one tri reke Jenisej, i ova Lena. I on je bio u toj ekspediciji jedan puta da vidi on šta je to. Šta je to palo, šta se to desilo, i njegovo mišljenje u principu da ništa nije nešto vanzemaljsko u smislu neke civilizacije ili nečega. I veoma lepa emisija bila, ovako edukativna, veoma. I ja sam rekao da moja ljubav je svemir. Ja znam puno o tome. Mislim, puno. Nabijen sam podacima kao taj Ante Radonjić. Ante Radonjić, on je uglavnom ekspert samo za taj deo. Za astronomiju, za ovu, kako se zove, za ove rakete, ne znam sad kad, da si drugi izraz, nije bitno. Nabijen je izuzetno podacima. I ja to volim, ja znam puno. Recimo, kažu vanzemaljci, svi kažu vanzemaljci. Dobro. I mnogi veruju u njih. I sad, kad bi ja rekao nešto, na primjer, tim koji veruju, da sam ja, da smo ja i vi bili sa vanzemaljcima, zašto ne bi? Ako postoje. Mogućnost postoji uvek, tako? U tom slučaju. Ali, zar nisu oni drugačiji od nas? Ne, ne. Mi bismo ih prepoznali. Ma ne, to je sad drugo pitanje. Ali bi rekli da smo ludi. Tako, sigurno. E sad, prepoznali. Uvek se vanzemaljci, ne znam zašto, kao da ovi scenaristi, režiseri, već, kao da nemaju mašte. Uglavnom, vanzemaljci prikazuju nekim onim džakovima, kao Odora. Džakovi, i oni sad vanzemaljac samo zato što ima neku šaru na obrazu ili šiljate uši. Pa ne, oni imaju velike glave, tako su, mislim, tako ih crtaju. To, da imaju velike glave, krupne oči bez beonjača. To su objasnili zašto. To ima onaj čuveni dokumentni snimak. Da, obdukcija vanzemaljaca. Ona obdukcija, pa ih je tužio ovaj, taj lik koji je to napravio. A gde su se prešli? Sve lepo, kaže, urađeno je fantastično.
i verno prikazano. Međutim, kamera je uhvatila na zidu jedan telefonski kabel. A taj kabel nije u to neko vreme postojao kao takav. I tu ste prešli. Inače, sve je fantastično. A zašto velike oči, velika glava, mala usta? Jer civilizacija, napreduje, tehnologija, nećemo više jesti kremenadle i butove, nego pilule, znači nema potrebe da radi vilica, oči, pa ono, ne znam zašto, i da, glava velika zbog mozga. Mozak se razvija, bit će mnogo velik, sad ruke i noge, ekstremiteti manje više, uglavnom to je neko objašnjenje. Ali sad, kad kažete, mislim, kad se kaže vanzemaljci, svemir, to je toliki prostor, to su tolike dimenzije, tolike udaljenosti između međusobnih objekata, galaksija, maglina, kuglastih skupova, sazveđa, u čemu se tu radi? Naprimjer, najbliža nama, to je Sunčev zvezdani sistem, je onaj čuveni Alfa sa Proxima Centauri. Inače, Alfa Centauri je, mislim, pogrešio, i u svakom slučaju ili dvočlani sistem ili tročlani. Nego, pošto je toliko daleko, mi njih vidimo kao zbijene, kao jednu tačkicu, a u stvari, i ona tačkica pored, levo ili desno, ako se vidi, ona uopšte nije tu. Ona je ko zna još koliko tamo negde u dubini iza toga, nego je nama takav privid. Zbog udeljenosti u svetlosnim godinama, možda to telo više ni ne postoji, to nebesko telo, ko zna. I sad, znači, a taj Proxima Centauri je daleko od našeg sunčnog sistema, nekih 4,2 miliona svetlosti godina. Ne, pričam bez veze. Običnih 4,2 svetlosti godine. Daleko. I dobro. Prvi radio signal sa Zemlje je poslat tamo negde 1900. i koje godine kada je pronađen radio. To je prvi radio signal koji je otišao na sve strane u nebesa. Znači, a taj radio signal, ti radio signali, oni se kreću približno brzini svetlosti. A svetlost je konačna i najveća moguća brzina, zbog onih fotona, ili foton nema masu. A tom brzinom može da ide samo nešto što nema masu. E sad, da ima nekoga oko te Proxima Centauri, znači od nas bi signalo do njega išao tih 4 godine. Toliko bi isto trebalo 4 godine da se signal vrati. Znači, tu nema. Ja sad ne znam koliko ih ima, recimo, na neki 100 godina svetlosti. Znači, 100 godina tamo, 100 godina ovamo. I da je čak i 100 godina ili 50 godina, već bi nam odgovorili. Jer 50 godina nas tamo, 900 do 950. već 2000. otprilike bi signal u povratni treba da se vrati ovde. A da ne govorimo o signalima gde su u pitanju milioni i milijarde svetlosti godina. Dobro, možda oni ni ne mogu da detektuju te signale, a možda oni nama šalju nešto što mi ne možemo da detektujemo. Pa pazite, kaže, oni lete u nekim letelicima, kao leteći tanjiri. To je civilizacija. Drugo, da bi oni poslali signal, šta mora da postoji kod njih? Isto, što je nemoguće. Da postoji i Sokrat, i Platon, i Aristotel, neki Einstein, neki Tesla, Marconi, Galileo, pa mučenik Kopernik i Giordano Bruno. Znači, oni bi morali to da imaju, ne može tek tako, a je sad nešto ide, i oni da lete tim objektima svojim, a to ima masu. A jedino foton, mučenik, ja ga zovem mučenik, zašto mučenik? Jer foton izlazi iz centra Sunca. A da bi došlo do površine Sunca i da bi se dalje otisnuo, treba mu skoro milion godina, tom fotonu, jer on se bori kroz jezgro Sunca i sve ono što je između jezgra i tog užarenog, u stvari, plazme i površine. Tako da, ja razmišljam to na taj, na jedan logički način na osnovu onoga spoznaje. Pa recimo te čuvene crne rupe, to je ovi, konkretno Terzin taj, on totalno negira
zakone fizike, hemije, biologije, ne znam čega, totalno, recimo ta crna rupa, snimljena je sad nekog godina, prvi put, nije snimljena ona, mesto da je ona, to mesto je crno, nego je snimljeno onaj pojas oko nje, onaj krug, to je u stvari akrecijski disk. To je gomila neke prašine tamošnje, koja se vrti oko te crne rupe zbog gravitacionih sila, ogromnom brzinom, da je zbog trenja se stvara temperatura i nastaju razni energetski zraci, od kojih su najgori gama zraci. I inače to područje oko, jer obično se crne rupe nalaze u središtu galaksija, postoje i one famozne velike, ne znam kako ih zovu, uglavnom su velike, i to područje oko nje, čuli ste za izraz kvazar. Da. To nije objekat. To je to užareno područje oko nje, koje isto zrači. Ali to je beskrajno veće od crne rupe i... Može i ne mora da bude. Može i ne mora da bude. A sad, pored kvazara, postoji još nešto. Slično. Blazari. Šta su blazari? Isto tako nešto. S tim što kvazari obično te svoje energetske zrake sa svojih polova šalju tako da prolaze zemlju. Mislim, uopšte ne idu u našem pravcu. A blazari su u principu isto, samo što ti njihovi zraci, gama zraci najčešće, koji su najjači, oni baš idu prema nama. Okrenuti, tako su okrenuti. To su blazari. Pa onda, neutrini. Mislim, prolazi kroz zemlju kao kroz sir, da je mali, malač. Ima ih, na jednom kvadratnom santimetru ima ih milijarde. Ta crna rupa sve, kao što se zna, mislim, ko zna, guta sve oko sebe. Hoće li nas uhvatiti? Neće. Kažu da neće. Kaže Ante Radonjić i Korado, veličanstveni, da neće. I sada, mi jedno što možemo sada ispitujemo, to je naš bliži svemir, mislim, naš sistem. Pa onda ona glupost, ona teorija da nisu ljudi bili na mesecu. Pazite, u to vreme, kada je bio velika borba između hladni rat između Amerikanaca i Rusa, prvi bi Rusi rekli da su ovi slagali. Drugo, ajde, nije bio Armstrong. A šta je s oni drugi 5-6 ekspedicija? Pa sada se vidi iz atmosfere, gore iz kako se kaže, okolo mesta, tuđe. Orbita. Da, iz orbite. I se vide, vidi se onaj lender Orao, se vidi, vidi se zastava, čak se vide i stopala. Pa sa teorije kako ta stopala, zašto ona tako dugo ostaje, ili da li mogu tako dugo da ostanu, nema vetra, nema ovo, nema ono. To je, znači, uopšteno prilike tako o svemiru. I sad religija, zemlja, ravna ploča. Obavezno sa 4 slona i 4 kornjače. Sad, ajde u redu slonovi, verovatno su afrički, pošto su jači od ovih indijskih, veći. E sad, zašto kornjača, malte ne ona kao ona sa Galapagosa kornjača? Zašto baš ona? I ono da je oko te ploče ide ledeni krug, to su polovi, i zato more ne može da se razlije. E, jedini imaju problem ti takvi, muči ih smena godišnje doba. To jedno, ne mogu nikako da nađu teoriju zašto su godišnja doba. Jer nisu znali za os. Pa Eratosten, koje ono godine, on je prvi izračunao obim zemlje. Pomoću štapa i kanapa. A znate kako? On je, mislim, bio gore negde u Egiptu, ne znam. I onda je postao jednog svog šegrta, učenika ili šta, nekih 1000 km na jug. I rekao mu je, obojica će da zapisuju neke podatke, kolika je senka dugačka i pod kojim uglom u to i to vreme dana. To su radili i ovaj dole i on. I onda kad je uporedio, vidio je da se radi o jednom uglu od, mislim, 7 stepeni razlike.
I onda je pomnožio, pošto je on video, on je gledao mesec čovek. Vidio da je mesec okrugao, zašto da je bilo zemlja okrugla. I onda je pomnožio, pošto krug ima 360 stepeni, i onda je na osnovu toga izračunao, a 1000 km je bio taj koliko stepeni, puta toliko, i došao je do ove maltene u metar od ovih 40.000 km oko ekvatora. On je izračunao navodno taj obim, ne ovaj polarni gore, koji je manji, ni ovaj po vertikali, nego paralela, a ne po meridijanima. I mislim šta reći. I tako, otprilike to je to. Mislim, možemo puno o tome da pričamo, da ne trošimo vreme, možemo da pređemo na drugu neku temu. Zato ja kažem, ta Biblija i sve, da, drugo, da. To je u Bibliji u onom prvom starom zavetu počinje poglavlje postanje. Od jedan puta, hiljade nekih imena, hiljade. Ja pitam popa ovog pravoslavnog, da bi znali da mi nabrojite sva imena ovako iz glave? Ko, pa zašto, ko ima, piše? Rekao je, na vašu i moju žalost, to jest više na vašu žalost, postoje neuki muslimani, ne sveštenici i učeni ljudi, nego neuki, koji znaju Kur'an na pamet. Sve sure znaju. To nešto govori. I ja mislim da su muslimani, mi ih ne volimo, ili većina ovog zapadnog sveta, ne voli ih, ali ti muslimani, oni mnogo više veruju u svog Boga. I, nažalost, mnogo su manje tolerantni kad je u pitanju Bog, nego mi, hrišćani, ili kršćani, kao kažu Hrvati. Ne pitajte ništa da kažete negativno, to je na svojoj koži osetio, još nije, ali tu je onaj Salman Ruždi. On i dan danas smrta kada mu sledi i kad ta će ga naći. Znate. I one su veće patriote religijske. Nijedan sveštenik, da li katolički, da li pravoslavni, nije bitno, neće da uradi nešto. Ili hrišćanin običan, kao musliman, koji će doko sebe stavi pojas dinamita i da kaže u ime Allaha. On ima neki svoj cilj, ima neki razlog, ali u ime Allaha, da ide kod onih hurija i da pije vino. Nijedan sveštenik ili hrišćanin to neće da uradi na taj način. I to neko razloga. To je dokazano. Tako da su, i oni su mnogo disciplinovaniji od svih nas vernika. Imao sam prilike, to sam prvi put primetio, bio sam u Austriji, na jednom parkingu, neke noću, i oko 2-3 sata je bilo. Velik parking, nigde žive duše, samo ja. I malo dalje, vidim ja čovek, izlazi iz auta i prostire neki peškirić dole. Nešto kao čilim. I klekne i počne da klanja. Pazite, on u 2-3 upustari nekoj, nikoga, znači on to ne radi zbog drugih. Da ga neko vidi. On to radi iz svog ubeđenja. A ovde kod nas, se počelo da se ide u crkvu tek tamo od 90. godina, od dvopartijskog sistema, od Vuka i ostalih, jedan puta neka pomama vernika, navodnih. Eto, zato ja mislim da su mlani u tom delu mnogo, mnogo jači i bolji od nas. Mislim, nek me izvinu hrišćani i drugo. E da, kada je pitanje ta Biblija, postanje, kaže, počin i Bog stvori ovo, ono, dan prvi, dan drugi, ovo, ono, sve lepo. I kaže, stvori travu. U stvari, ne, pre toga ne kaže nešto što je stvorio, nešto što je u stvari najvažnije, da nije toga nas, mi ne bi sad bili živi na ovoj planeti, ne bi ničega bilo. Aurora borealis, to znate šta je? Polarna svetlost. Ne polarna svetlost, nego ta oblast, tu, ta elektromagnetno poja zračenja i da čega, to je najvažnije od svega. Dobro, ne zna. A zašto ne zna? Jer sve se, u Bibliji se sve dešava na tom uskom području između Egipta i tamo Irana i Persije i to. Sve se tu dešava. Na tom području. I onda kaže, i nisu mogli da vide taj sever gore.
Kaže, stvori travu. Dobro, travu, a zašto travu? Jer su bili željni trave. Poneka oaza naleta, inače nema trave uopšte, sve je pesak. To. Pa ono stvori ovo, stvori ono, pa kaže, Nojeva barka. Ja sad razmišljam, kakve veze ima Nojeva barka sa belim medvedom? Koji bog, kog boga su imali Eskimi pre 1000 godina? Samo jednog boga oni imaju. To je beli medved. Samo se njega boje. Inače, niče drugog. I sad, a sigurno u toj Nojevoj barci nije bio beli medved, jer nisu znali za njega. Čak nije bio ni indijski slon ili tigar. Sibirski, indijski. A da ne govorimo lenjevac, tapir, anakonda. Oni sigurno nisu bili tu. Ajkula. Ne, ajkula još može. Ona se snašla u potopu. U Crveno more. Najđe. Koji sad se dešava. Znači, nisu znali za to i nisu mogli da opisuju to. Tako da, eto, i Bog stvori. Lepo. Svaka mu čast. Drugo, Bog kao da je sadista. Ako je on toliko moćan, užasno moćan, dobar, jeste on se bori sa đavolom. Ja više verujem da postoji đavo nego Bog. Zašto Bog nije sprečio one vampire? Čuli ste za Glinsku crkvu, gde je upisano imenom i prezimenom oko 1564 žrtava. Onih seljaka. Pazite, oni su bili u crkvi. U to vreme su svi bili tamo, oni seljaci, oni su bili vernici veliki. I oni su se u crkvi molili tom Bogu, u njegovom domu, dok su okolo jurcali vampiri, palili ih i klali. Zašto Bog? Jer kaže, Bog je u tom, mislim, starom zavetu, nešto je Bog bio ljut, razočaran, ne znam u koga, u neke, i onda ih je kao spržio. Jer su bili zli. Kako sad? Što nije spalio ove? Da ne govorimo o Auschwitzu i ostalim stvarima. Drugo, ne znam da li znate, da postoji jedan lik, Japanac, taj lik je bio gori od Mengelea. 1000 puta. Niste čuli za to. Jeste čuli za vojnu formaciju japansku 731? To je osnovana ta formacija u oblasti Manđurije, Kine, kad su oni pokorili taj deo Kine. I on je radio na eksperimentisao sa ljudima, živim ljudima, bez anestezije. Seko im ruke, pa ih prišivao na opačke. Biološkim oružjem ih trovao. Mislim, užas. Tako da Japanci, po meni, oni zaslužuju 100 atomskih bombi, ne dve. A Japanci svake godine slave taj dan u Hirošimi, a ne slave smrt na taj način miliona Kineza. To niko neće da kaže od njih. Zato ja mislim da taj Bog je, po meni, sadista. Ili zalodan, što je rekao Einstein. Pa ništa, tako, to je moje mišljenje. Ja više verujem da postoji đavo, ako treba da verujem. I rekao sam baš tom svešteniku u toj crkvi da sam bio, ako bi Bog, ako vi mene uspete da ubedite, argumentovano, ja ću da verujem. Mogu da verujem da Bog postoji. Mogu da verujem da je zemlja ravna ploča. Da postoje vanzemaljci. Sve mogu da verujem. Ali ne mogu samo jednu stvar. Verujem da je Marija začela duhovno. To ne mogu nikako da verujem. Možda danas to može, ne duhovno, nego veštačkim oplodnjom i to, inače, to. Drugi, pitao sam ga, Isus, verujem da Isus postoji, da je postojao kao takav čovjek, dobar čovjek, plemenit. Sigurno je postojao. I ja ga pitam, taj Isus, kad je rodio, je bio krvav. Naturno, prikom porođaja, malo, dete bude krvavo i ovo, ono. Drugo, zašto je Bog beo? Mislim, prikazuju ga kao belca. E, to nema kao nigde. Kako nema? Pa vidio sam na filmu, na nekim fotografijama kao ono abstraktno prikazan. I onda ga pitam, dobro, nigde nije prikazan. A šta je prikazano na svodu ove Sikstinske kapele? Stvaranje sveta. Kako je tu Bog prikazan? Kao belac. Zašto belac? Zašto nije bio Kinez? Crnec. I zašto bi on baš oplodio
duhovno baš Mariju. Što nije srimala bandara na ik, nju, recimo. Nego baš je našla nju. I ona je bela, polubela kao za Isusa. Kažu da je on imao plave oči. Pa dobro, moguće. Sad kad se pogleda morfologija i anatomija dole ovih Izraelaca i svega toga. I onda, ja kažem, imam teoriju. Onaj Pontije Pilat, znate ko je on? On stari čovjek, on nije ga on ubio. On je bio samo sudija. Njega su ubili ona porota, oni sveštenici, oni, ona bagra. Oni su ga ubili. On je pitao, hoćemo da spašavamo ovu dvojicu ili ovoga, ili njega. Oni su rekli i ovu dvojicu. I on je samo čovjek po tadašnjim nekim zakonima, članovima, paragrafima, presudio kako je presudio. Jer u to vreme je to bilo jedno od najčešćih smrtnih, mislim, načina za izvršenje smrti kazne, razapinje na krst. A u stvari, on nije razapet na krstu. Jer tada krst još nije postojao, nije se znalo za njega. Nego to je bila neka skalamerija u obliku slova T. A tek je posle dodato, ne znam kako i zašto, ona iznad uzglavlja, ona je nastavak. I to je onda postao kao krst. Kažu, Isus je, on je kao bezgrešan. A nije, po meni je grešan i on. Ne mnogo, bio je grešan u očaju. Bar sam to gledao na filmu jednom, film koji je čak dobio Oscara o Isusu. Ima puno tih filmova, a jedan je baš dobio i od Oscara, i za glumu, i za scenariju, i za porednu ulogu, i za sve. U tom filmu, kada on onako je razapet na krstu, očajnički nekako uspe da pogleda gore u nebo i kaže, oče, zašto si me ostavio? To je, znači, već neka kritika Boga. Tako, kako ti smeš da kritikuješ Boga? Znači, ti si bezgrešan. I sad, moja teorija, meni se to mnogi smeju, možda ćete i vi da se smijete i gledaoci koji ovo eventualno gledaju i slušaju. Moja teorija o vaskrsenju. Kad je doživao onaj užas na krstu, on je pao u neku komu, neku kliničku smrt. I posle se iz nekog razloga se probudio. Šta se dešava? Ništa neobično. Mislim, ne često, ali se dešava taj deo. I šta? Kad se probudio, otišao je kod one sve ekipe, onih apostola. E, gde ste, momci, kako ste, šta radite ovo, ono? E, idem ja odavde da me opet ovi tamo ne navataju. Idem ja i otišao i više se nikad nije vratio. To je moja teorija vaskrsenja. Onda sam pitao popa, ne znam, Aleksandre, da li vi znate, da li ste nekad primijetili kako izgleda pravoslavni, kako izgleda katolički krst? Da. Na šta mislite? Mislim na razlike u stranicama u i... Dobro. Da. Dobro. A stopala Isusova? Kako stopala su? Isusova negde su... Prekrštena, prekrštena na katoličkom? Negde su a na, opuštena. A na našem su paralelna i opuštena. Ja pitam isto to jednog popa kod mene tamo. On kao... Ovo me otkačio u smislu, e, o tome se, to je svetovna stvar, o tome se kao ne raspravlja, ovo, ono, dobro. Ali ovaj pop, ovaj dobri pop, pametan, da čovjek meni jedno logično objašnjenje. Kaže, gospodine, ja ne znam, mislim, to ne zna niko u principu, ali moja pretpostavka, zašto je jedan ekser? Zato što je, to je zašto dva? Jer je nespretno po katoličkom, nespretno je probiti jedan ekster ili klin kroz dve debele kosti. Ili će da pukne kost, ili šta ja znam. Ovo je mnogo praktičnije i lakše kada je samo kroz jedno stopalo. To je pojedinačno po dva. Svako po jedno. Inače, moja teorija o tim stopalima, zašto je jedan ekster kod ovih, bila nestašica ekstera u to vreme. A posle su malo proširili proizvodnju i imali su dva. I tako, i sad je postoje one priče kako mu je neki tada rimski vojnik probio, mislim, neki levo, ne znam koje, rebro. Prvo, kako to mogu da utvrde? To ne može nikako da utvrde. Jer prvo nisu našli njegove kosti. Ja bar mislim, koliko pratim u životu, znači, ni to ne mogu da utvrde. I sve ostalo, i glavno u toj Bibliji. Znate koji incest
u početku tog postanja. Te majka sa otca, sinom, sinca, sa babom, bab, stric, sa ovim, sa onim, i živi, te ovaj žive uglavnom od 200 do 900 godina, 300, i dobro. I onda ovaj profesor, taj Terzin, povodom toga, tih godina, kaže, pronađeni su neki skeleti velikih ljudi. Velik, ne znam, 2,5 metra, 3. I to je dokaz o teoriji ono David Golijat. Dobro. I sad ja razmišljam, a u stvari mislim da je pronađen samo jedan skelet. Ili dole negde u Zairu ili u Americi. Jeste velika razlika, ali nebitno. Samo jedan ili dva. I dobro. David Golijat. Šta bi bilo kad bi pronašli skelet? Znate, za onog Turčina, što je visok skoro 3 metra. I skelet nekog pigmejca ili onih, ne znam koja to bolest, oni mali su, onako imaju istovetne face, svi imaju. Ili bi to isto bio David Golijat. Ili Sabonis i Jay. Eto. I on tvrdi da je to to. I, a 900 godina, kaže ti ljudi, pazite, nađen jedan skelet. Kad se kaže ljudi, to se misli da više hiljada i na milione. Ili stotinu hiljada bar. Ljudi, jedan čovjek. Oni su tako, i sad ta ljudi se da se smanjuju, da se ljudi povećavaju. To je sad stvar biologije koju on treba da zna. I da da neka objašnjenja na tu temu. A on priča po meni gluposti. E, i onda je ovaj nesrećni, mislim, divan čovjek, ovaj, kako se zove, profesor, doktor Nestorović. Ja se šalim sa mojom suprugom, sa mojim prijateljima. Ko je glasao za Nestorovića? Znate vi? Znam. Ko? Naprimjer, uopšteno. Pa, oko 200.000 ljudi. Dobro, a koji ljudi? Uglavnom. Ne znate. Razočarani u sistem, abstinenti sa izbora. Može biti i to, sigurno. Ljudi koji ne veruju konvencionalnim medijima. Jeste. Dobro. A moje mišljenje da se za njega glasalo glavno žene. A ne zato što je on pametan ili šta znam, nego je lep čovjek. Simpatičan. Prijemčiv. Duhovit. Pametan. Uglavnom žene. A mene žena ovaj. Kaže, ja rekao, pa i ti si žena. Znate, kao ono o majici i ona je žena. Znate. Tako da ja mislim da su one najviše za nje glasale. Ja se verovatno varam, ali možda. Drugo. I on isto tako nešto počeo da priča o nekim stvarima, tim duhovnim, religijskim, naučnim. I sad ovo što je, dobro, ljudi pričaju bez veze, u novinama je pisalo kako je on izjavio nešto za vanzemaljce. Nije on to izjavio, ja sam ga gledao skoro, on je pričao kako je to rekao tamo neki u Americi, za to. Ovo sa zelenim, plavim očima. Tako da sam ja možda, pošto imam lepe zelene oči, ja sam možda znači potomak tih vanzemaljaca. I, ali nije negirao kao onako apsolutno da je to glupost. To me malo čudi, ali pa dobro, možda čovjek malo želi više, još više malo popularnosti na neki način. Pa ne znam, Aleksandar, šta još da vam kažem na sve to. To su uglavnom neki moji uopšteni stavovi. E sad, da li želite vi? Možda mi kažete, šta je to rat? U par reči. Rat. Najobičniji rat. Pa evo da čujemo od vas vaš stav o tome. Evo. Nek to bude za kraj ove emisije da... Evo ovako, šta je rat? To sad, o tome sam razmišljao povodom kampanje ove sada oko vojske. Da. Strašno sam se razočarao u onog gospodina Vučićevića. Ja sam prema njemu uvek bio onako u principu indiferentan. Međutim, sam je počeo da, onako da mi se dopada kao neke simpatije povodom njegovih izjava. Mislim, do, on je najviše sada uz Vučića i to, ali čovjek realno govori kako jeste. Međutim, on pre neki dan, ili da sam to gledao,
On i Baki, onaj, kako se je onaj Baki? Anđelković. E, da. I obojci se me razočarali. Prvo me Baki razočarao što je preletač, što je preletao u SNS. To nije... nije... Ja sam mislio da je on u SPS-u. Bio je. Da. Bio je ceo život. A, nisam znao da je prešao. Navodno je, čuo sam, bilo na televiziji. Dobro. Postao član. Dobro. E, da. E sad, a Vučićević pričao je nešto povodom te, tog vojnog roka. I sad Vučićević kaže onako, kako se rasplako, kad mu je jedan, ne znam koliko on ima sinova, jedan ili dva, a uglavnom se je govori o nekim godinama, 18-19 godina, kako je plako od sreće što mu sin ide u vojsku. Dobro, lepo je. Ja sam bio u vojsci. Ja sam u vojsci, u mojoj kasarni, Iljinska Bistrica. Ja sam bio kao vojnik čovjek broj dva u kasarni, pored svih onih oficira. Prvi čovjek je bio moj komandant, major Đorđević Mihajlo, a ja sam pored njega bio drugi čovjek. Niko mi nije smeo ništa. I ja sam bio njegov lični vozač. Godinu dana. A on je čovjek isto beograđan, kao i ja. Vi se sećate onog slučaja, ne slučaja, onog perioda ove, ne ove K, nego i Redente, 81. godine. Ja sam se tada zatekao u vojsci. I sad je vojska išla, jedan deo vojske iz razne kasarnije i išlo dole na Kosovo. Meni je komanda bila u gradu Rijeka, na Trsatu, tako se zove taj, ta kasarna, Trsat, kao Kalemeda, a ta kasarna veća od Kalemedana. I, i onda smo ja, stalno sam, svaki dan sam ti dana išao sa njim, išao u Rijeku, ono, službeno, ono, i zadnjih nekoliko dana on okupi vojsku u našoj kasarni, oko sebe, onako, jedan određen broj vojnika, čovjek koji je inače bio pedantan, izuzetno, i poštovao pravila, on je čovjek se bio zabradio, razdrljena košulja, sve prljave čizme, on stoji u krugu vojnika i plače. I teši, kaže, deco moja, ne bojte se, brzo će to proći, čim se vi pojavite, i tako, znate. I onda smo od tog zadnjeg dana išli opet u Rijeku, je on, i negde uveč, oko 9 sati, mi se vraćamo. Čutimo, ja vodim onu kampanjolu, čutimo, čutimo, i on odjedan put, kao iz vedra neba, kaže meni, ne gleda u mene, nego onako kaže, kaže, bio sam na spisku. Ja kažem, kako na spisku? Pa na spisku da ideš dole. A pre toga me u stvari pitao, to je bilo provokativno, pitao me, tad prvi put nisam reagovao burno, kaže, šta bi ti radio kad bi ja morao da idem dole? Ja rekao, pa naravno, išli bi s vama, mi smo ekipa, ja njemu rekao. I on samo kaže, dobro, i čuti, i onda mi kaže to za, da, da me skinu sa spiska. U stvari, on je samo teo da vidi kako će ja da reagujem. Možete misliti. I naravno, vojska je otišla i bi šta bi. To je taj deo. Inače, vojska, po meni, vojska ne treba da bude duža od nedelju do dve, do dve nedelje najviše, kada je u pitanju Beograd, dole kasarna, onaj, u Bujnom potoku. Ja sam bio i u ovoj vojsci, a bio sam i to, kao na nekoj vežbi. Šta smo tamo učili? Rastavljanje i sastavljanje puške, eventualno čišćenje, pištolj, nikad u vojsci nisam ni video. Nisam sam više ikad u vojsci ja video pušku, ja sam jedan puta pucao i to sam ono u centar pogodio, i to ono karabina M48, posle više nikad u životu, nisam ni bio samo na televiziji sam vidio pušku. Ono rastavljanje puške i sastavljanje, to se nauči maksimalno za 2 sata ako čovjek nije debil. I to se nikad može da se, do, izgubi se možda rutina malo, ali u principu. Drugo, šta se u vojsci radi? Besomučno se gazi strojevim korakom. Koji vojnik na frontu polivadi gazi strojevim korakom? Zna se ko to mora da nauči eventualno, a pogotovo je bolno, veoma bolno, ne znam da ste, vi ste bili u vojsci, ne znam da ste gazili strojevim korakom, naročito je bolno i nezgodno kad se to radi sa običnim cipelama. Jer cipele su tanke i onda vam se celo telo protrese. One čizne, najbolje u čiznama sa debelim džonom i gumenim, ipak malo ublaži te vibracije. Znači, prvo to, bez veze. I tamo samo muvanje, posle nekih par meseci koliko traje obuka, onda je samo muvanje po kasarni, pijančenje, eventualno izlazak u grad. E da, i ovaj kaže, Vučićević, kako je to lepo,
kad vojska izađe kao u grad, među ljude, ma kaki, svi vas gledaju, meštani vas gledaju uvijek ispod oka, onako, a vi ko crne ovce se mulate po gradu, kao vojnik u uniformi, zašto ne bi imao civilnu uniformu? Obučem farmerke majicu, izađem, vratim se, ponovo uniformu, i, a drugo, bolje je da do omladina ide jedan put, mislim, svake godine po grupama, naravno, jedan mjesec ili dva mjeseca narodnu akciju. Mnogo je korisnije, svrsishodnije. Ja sam bio na narodnoj akciji, recimo Zagreb 75-a, na blizu aerodroma Pleso. To je, Aleksandre, ne znam da ste vi bili, niste sigurno bili. Gde? Na narodnoj akciji nekoj. Ne. Znate vi, šta je radna akcija u odnosu na rat? Tu se stvaraju prijateljstva, ljubavi se tu stvaraju. A drugo, a vojska. Svake godine, dok je vojska bila kakva je bila, svake godine je bilo nekoliko stotina i možda i hiljada depresivne vojske. A zbog čega? Kad vas prati devojka, ona roni suze, tamo kuka, ovo, ono, dobijate pisma. Ja sam ih dobio preko 300. Počinje, prvo budu 3-4 strane. Dragi moji, ne mogu bez tebe, ovo ono. Međutim, kako prolazi vreme, sve stranica po stranica manje. Na kraju bude samo 2-3 pasa. Znate. Međutim, mene to nije pogodilo, ali ja sam, nažalost, pred vojsku nešto, kad sam imao tu devojku, nešto sam posumnjao. I naravno, sa kim me je prevarila ili ostavila, u stvari prevarila, sa zajedničnim prijateljem, dobrim prijateljem. To je tako u životu. Tako i ta vojska, inače. Zašto kažem nekoliko stotina ili hiljada, zavisi. Jer par 50% vojnika prevare žene ili devojke. To je obavezno. To nema šanse da ne bude. Sad, da li će ga dočekati, ipak neće, ali ga prevari. I onda ko to vojnik sazna, padne u depresiju. Primjer je ovaj skoro ovaj film, kako se zove, ne skoro, stari film sa Žarkom Luševićem, ono, i sa Slavkom Štincem, kamo je došla žena, kao žena sa detom, on nije teo da je biti. To je to. I zašto raditi nešto što će ljudima da škodi? Naročito mladim ljudima, u tim godinama. E, sad, kad sam rekao Vučićević sa dete 18 godina, znate kako ja zovem nas, moje godište, i godište 18-19 godina. Nas, mene, zovem korov, a oni su mirisno cveće. Ja ne mogu da žalim roditelje koji su dočekali sina u sanduku, jer su ih roditelji, naročito očevi, ispraćali u smrt. Standardno. E, sine, srećno, čuvaj se. I onda se sin vrati u sanduku. I onda kuku lele. A drugo, očevi, ja bi uveo da na prvim borbenim redovima na frontu, u gradu ne mora, ali na frontu, da bude između 60 i 70 godina. 50, 60 i tako sve do tih 20. Kad dođe do 20, Bože moj, onda šta da radimo? Jel, bilo je očeva u našoj istoriji koji su deci, dečici, pucali u noge da oni idu. Šta fali meni? Da vidim. Pa čak i ovako kako ne vidim, vidim neku senku, držim onaj kalašnjikov u rafalo od 50 metaka i jedan će tamo ne ide da pogodi možda. Mogu da bacim molotovije koktel na tank. I, izvinite, ja možda vas zadržavam sada. Mogu da bacim taj koktel na tank i nešto ću da doprinesem. Ne moram da trčim mnogo, ali mogu da skočim levo desno za drvete, iza ovoga, iza onoga, ali mi je zato sin ostao živ. Jer u gradu neka se bori, u gradu su daleko veće šanse da bude živ, ostali i da ne bude povređen u gradu. Tako i napadač, tako i onaj koji se brani. Tako da to je moje mišljenje. E sad, rat, što je najvažnije. To je meni priča moj otac. A inače to je prikazano u dva filma. Vi znate da film Prohujelo sa vihorom. Prva verzija filma je snimana u crno-belo, nego je posle u Tokiju bio je neki sajam povodom filma, pa su ga ofarbali. I film Potraga za redovom Rajanom.
šta se dešava u, da ne prepričavam sa film, kad je onaj Red Butler, veličanstveni, kad je rekao onim juncima koji su bili za rat, pričaju mi, oni mi pričaju isto šta je rat. A oni su ga odmah napali ovo, ono. I sad, prikazuje se železnička stanica, onaj dugačak peron, pun hiljade boja, raznovrsnih balončića, muzika, pesma, tikanje njihovo, na to ono kaubojsko, srećni idu, oni rad, ura, idemo u rad na severnjake. E, a sljedeća scena, isti taj peron, sa gomilom ljudi, ali samo tri boje. Bela, prljavo siva i crvena. Crvena od krvi, a bela od zavaja, gipsa. Više nije cveće i pesma, nego samo se čuju jauci i urlici jedno tomu. I sada, scena kad onaj jedan od tih junaca je u onoj poljskoj bolnici slep, a ima divne plave oči. Evo vidite, kad sam rekao da sam emotivan, postao strašno, izvinjavam se, gledaocima i vama. Scena kad onako polu sedećem, ležećem stavu, dolazi majka, on je slep, majka mu ljubi oči. A u isto to vreme, dok njemu majka ljubi njegove mrtve oči, njegova devojka ili žena ljubi oči tamo njegovog prijatelja možda. Drugo, kad mu ceku noge, obe noge, i to bez anestezije, testerom, i sad šta se dešava druga scena, recimo, dovozi ga do kuće iz bolničkih kola, ga izvodi i gura u kolicima neka sestra ili vojnik, neki narednik, ka kućnom pragu. On ne vidi, on ne možete ide. A na kućnom pragu koga čeka? Žena ili devojka i njegov dobar prijatelj. Koji više nije njegov prijatelj, nego samo prijatelj te devojke. To je samo, za početak, jedan deo rata. Jedan deo. Šta je rat? Jer rat nije slomljena noga, slomljena ruka ili prostrana rana, ako je moguće da bude metak malo kalibra. To nije rat. Rat je kad vi u jurišu na bunker sa prijateljima pored sebe jurišate i kad vam pogodi pored vas prijatelja metak u glavu. A vi u istoj sekundi osjetite nešto u ustima, nešto bljutavo, ružno. I onda ukapirate da su to delovi njegovog mozga. Ili tako isto, jurišate pa se sapletete. Urnite licem u razbucan stomak u creva svog prijatelja. Ili isto tako se sapletete pa još gore u julu, mesecu, avgustu upadnete tako licem, isto, tako, isto ta creva nekog poluraspadnutog leša u onu zelenu smrljivu sluz. To. Ili trčite, pored vas padne prijatelj. Vi znate da je on visok, krupan, težak čovjek. I vi onako ne okrećete se, idete dalje i njega instinktivno uvatite za kragu i vučete ga. Međutim, u jednom trenutku primetite da je to nešto mnogo lagano. A vi se okrenete i vidite samo pola torza njegovog, iz koga vira na creva. Tako da, u najkratim crtama, to je rat. Da znaju mladi. Vi mladi, slušajte ovo što sam rekao, i rukovodite se tako. A vi, očevi, poslušajte što sam rekao. Hvala vam mnogo, Boris. Molim, Aleksandre, hvala i vama. Nadam se da ćemo se možda opet uskoro vidjeti. Svakako. Poštovani gledalci, vi ste gledali Nauku i misterije Balkan produkcije Balkan Info. Prijatno.